Iako je za neke bila više uspešna, za neke manje, sezona ribolova je na zalasku. Zahvaljujući relativno toploj jeseni i povoljnim uslovima za ribolov, pojedine vrste ribe su još uvek aktivne, te tako oni najistrajniji ribolovci još uvek mogu da se pohvale dobrim ulovom. Kaže da je riba još uvek aktivna. Znači da ribolovci još uvek imaju šta da rade na vodi i može se lepo uloviti poneka riba. Riba se intenzivno hrani sada, čak i šaran i smuđ je inače i aktivan tokom cele zime. Som je već otprilike u pripremi za neko krtoženje, on je najlenija riba, on prvi ide da spava. Pored dobrog druženja tokom sezone, glavno merilo za uspešnost svakako jeste i sam ulov. Te smo tako upitali jednog od ribolovaca, Aleksandra Mićina, koliko je zadovoljan ovogodišnjim ulovom. Što se tiče ulova, bilo ga je, ali nije bilo kao što je bilo nekada. Bilo ga je, može se reći, zadovoljavajući, granicama zadovoljavajućeg. Nije bilo svaki put, ali dešavalo se da je bilo. Preporuka predsjednika Ribolovačkog saveza Vojvodine svim ribolovcima jeste jedna udaljenija destinacija na kojoj je ulov još uvek veoma dobar, a to je jezero Moravica, na kojem su najaktivniji šaran, smuđi i babuška.